U okviru kampanje koja je usmerena ka unapređenju bezbednosti u saobraćaju, Savet za bezbednost u saobraćaju grada Pirota organizove edukativnu radionicu za osobe starije od 65 godina. Po programu rada Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota od prošle godine uvrstili smo i edukativne radionice za lica starija od 65 godina, dakle za naše penzionere, zato što svi statistički podaci pokazuju da oni jesu ugrožena kategorija što se bezbednosti saobraćaja tiče, i to najčešće u svojstvu pešaka ili biciklista. Prošle godine smo prvi put ovo organizovali, tako da smo to uvrstili sada u program, i svake naredne godine to će biti jedna od naših redovnih aktivnosti. Koordinator Saveta Slobodan Rančić iznao je statističke podatke po kojima su najugroženiji stari od 65 godina i deca osnovnoškolskog uzrasta. Spadaju u jednu od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju, i to u svojstvu pešaka i svojstvu bicikliste, mada kod osoba muškog pola se javljaju i u svojstvu vozača putničkih automobila, s obzirom da su oni i u tom nekom periodu nakon 65. godine još uvek radno aktivni i dosta koriste i putnički automobil. Pored tih starijih osoba, druga najugroženija kategorija jesu deca osnovnoškolskog uzrasta, i oni spadaju u veoma osetljivu kategoriju. Baš zbog toga u narednom periodu biće primenjene brojne preventivne, edukativne, ali i infrastrukturne mere za poboljšanje bezbednosti u saobraćaju. Što se tiče tih infrastrukturnih radova, mi planiramo da ove godine počnemo na neki način pilot projekat koji tek treba da zaživi u celoj Srbiji, a to je osvetljenje pešačkih prelaza, gde planiramo da posebnim svetiljkama koje su namenjene isključivo za pešačke prelaze, pre svega u zonama škola, osvetljimo pešačke prelaze tako da oni budu vidljivi u odnosu na okruženje, a nakon zona škola bi krenuli i sa lokacijama gde ima dosta pešaka, kao što su tržni centri, sportska igrališta i ostale lokacije gde je ta frekvencija pešaka povećana. Inače, na današnjoj edukativnoj radionici za osobe starije od 65 godina, pored predstavnika Saveta za bezbednost grada Pirota, govorili su i licencirani predstavnici policijske uprave u Pirotu i autoškola. Oni su pokušali da pre svega ukažu na greške koje starije od 65 godina prave u saobraćaju i tako ugrožavaju svoju bezbednost, ali i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju.